Hrabro srce, stavi ličnu kartu zove. Ribar, stavi ličnu kartu. Ribar tajno čuva. Stavi. Nisi uspeo da... To da imamo, Da. da nas ljudi lakše prepoznaju. A sebe ne stimaš? Ne, ja sam malo ko Janković. On sve snima okolo. Bilo mi na 100 na sat, 95, 100, vozi ga 5, da nas zabludatiš.